Dok su se zadrugari svađali u spavaćoj sobi, u dvorištu se dešavala drama. Naime, Tara Simov je iz najbolje namere prenela Marku da joj je neko zadrugara preneo da su čuli da van realitija postoji izveštaj da je Marko maltretirao Lunu Đogani, a njih dvoje su bili šokirani. Marko i Luna su istakli da tako nešto ne postoji, a Marko se iznervirao na Taru što priča takve stvari. Tara se iznervirala što je napadnuta, jer je smatrala da je sve rekla iz najbolje namere, kako bi Marko zaustavio te priče. A kada su Luna i Marko otišli, prokomentarisala je situaciju sa Gavrićem. Sada sam mu rekao, što se nerviraš ako znaš da nije istina? Govorio je Mirko, ja sam prenela iz dobre namere, pravdala se Tara.